zdravo. Kapri torta je kremasta i sočna. Kombinacija jagode, čokolade i vanile je odlična i osvežavajuća letnja poslastica. Često se pravi za rođendane i razna slavlja. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Napravit ću prvu koru. Potrebno mi je 4 belanca. Umutit ću ih uz postepeno dodavanje kristal šećera. Pripremila sam 4 kašike. Umutit ću dok se lepo ne izmuti i ne postanu čvrsta ovako. A sada ću u ovu činiju da izmešam 4 kašike mlevene plazme. Dodaću pola kašičice praška za pecivo i jednu kašiku brašna. To ću sve izmešati, a onda ću postepeno da dodajem u belanca. Mutit ću pažljivo dok se sve lepo ne sjedini. Umeđu vremenu rerna mi se zagrejala na 200 stepeni. Tako da kada ovo izmešam, sipaću u ovu tepsiju koja je podmazana i posuta brašnom. Celu smesu sipam i ravnomerno ću poravnati. Stavit ću da se peče na 200 stepeni 15 minuta otprilike. Evo ovako, ukupno mi je potrebno 3 kore. Pogledajte kako je lepa i gibka. Ostavit ću ih sa strane dok pravim fil. Ovde imam 12 žumanaca, dodajem vanil šećer, dodajem 12 kašika kristal šećera i ovo ću izmutiti. Zatim ću tu dodati 3 kašike gustina i dodaću 2 kesice pudinga od vanile. Sve ću to izmešati. Pripremila sam i 700 ml mleka. Ovde ću sada otprilike da sipam jedno 200 ml sigurno. I izmešat ću da se lepo ujednači masa za ukuvavanje, a ostatak mleka sipam u šerpu da se dobro zagreje. Evo ovako, skoro će i da provri. Sada ću sipati ovu smesu od jaja i pudinga i ukuvaću sasvim jednostavno dok se fil ne zgusne. Kuvam na umerenoj temperaturi uz neprestano mešanje. Evo ovako i sada ću ostaviti da se fil potpuno ohladi. Sada pravim voćni fil. Ovde imam jednu kesicu želatina, pripremila sam 250 ml vode. Ja ću pola količine vode sipati u želatin. Evo ovde sam sipala 500 g jagoda i imam 10 kašika kristal šećera. Pola sam sipala 5 kašika u voće, a ovih 5 kašika ću sada razmutiti puding, 2 kesice pudinga. I svu ovu ostalu vodu ću sipati tu u ovaj puding da se lepo razmuti, da nemam grudica. Jagode sa šećerom stavljam da prokuva. Kad izmešam ovaj šećer, tu ću odmah dodati i ovaj želatin koji se lepo rastvorio i nabubrio. Nastavljam da kuvam dok ne provri. Evo ovako. Kad probi, posle 2-3 minuta ću ukuvati puding. Veoma jednostavno. Malo ću i smanjiti temperaturu. I kuvaću dok se puding naravno lepo ne zgusne, dok ne postane lepa gustina fila. Vidjet ćete, evo kada se to lepo zgusne, ugasit ću ringlu i ostavit ću da se ohladi voćni fil.
gotovo je. Ovdje imam 250 grama margarina ili putera, uzmite slobodno šta želite. Prvo ću to onako izmešati mikserom, a zatim ću postepeno dodavati fil, ovaj žuti ohlađeni, mutiću dok se sve lepo ne ujednači. Evo, žuti fil je gotov, izuzetno je lep, vazdušast i kremasto je, divno je. A ovdje sam pripremila čokoladu, 150 grama čokolade, 6 kašika ulja i 50 grama margarina. To sam stavila da se istopi, ovim ću premazivati. Stavila sam ovako prvu koru, ali stavit ću i ovaj obruč. Može i ne mora, evo ja sam stavila. Lepo da se to fino upakuje. Prvo ću na koru staviti ovako 3 pune kašike ovog voćnog fila. Kada to premažem, stavljam 1/3 vanil krema. Znači sve idemo na 1/3, 1/3 voćnog fila, ovog od jagoda, pa 1/3 žutog fila i onda stavljam 1/3 otprilike i ovog čokoladnog premaza. Jako se lepo razmazuje, vidjet ćete, bez ikakvog problema. A kada premažem ovaj čokoladni premaz, odmah stavljam koru, drugu koru po redu. To će fino da se lepo zalepi. Evo vidite. I nastavljam dalje. Opet stavljam deo fila od jagoda. Odmah zatim vanil krem i odmah stavljam i čokoladni premaz. To ću ponoviti isto tako još jednom. Evo, ovo je i treća kora. Voćni fil, vanil krem što je ostao i na kraju od gore čokoladni premaz. Kao što vidite, zaista je bogata filom. Kao što sam napomenula, kremasta je i preukusna. Evo i ovaj posljednji deo čokoladnog premaza, to ću lepo premazati i stavit ću u frižider da se torta ohladi, a onda ću obruč skinuti. Evo ovako skida se veoma jednostavno. Pogledajte kako ovo izgleda fenomenalno. Zaista fenomenalno. Ja ću je premazati ovim rozin šlagom. Naravno, premažite je u zavisnosti od potrebe. Može da bude i beli šlag, čokoladni. Meni je trebao za ovu dekoraciju rozi šlag. Tako da sam je premazala sasvim jednostavno. A onda sam i uradila dekoraciju, a vi možete po želji. Pošto je meni trebalo za jedan rođendan, ja sam je dekorisala ovako. Evo, izgleda veoma simpatično. Nadam se da vam se recept dopao. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!